Gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program i posljednju nedjelju januara. Iako za mnoge najduži mjesec u godini, eto, i njega privodimo kraju. I opet će mnogi reći kad preprođe. A sve nam je ponudio i praznike, i raspust, i neobičajno tople, neobičajno hladne dane. Sneg, led i poledicu, minuse, ali i sunce. Ja sam Gordana Stijačić i bit ću vaš domaćin do 9 sati. Ovaj 30. januar otvaraju svojim izveštajima Tanja Zindović u Beogradu i Maša Ivkov u Vršcu. Tanja, kako je ovo 30. januarsko jutro u glavnom gradu? Dobro jutro. Dobro jutro, hladno je u glavnom gradu, ali... Tako je, Tanja, obuci se toplo, pa se nas dve vidimo tokom emisije i još. Hvala na izveštaju. A na samom početku idemo i do Vršca, proveravamo kako je protekla noć u tom gradu. Maša, dobro jutro. Dobro jutro, pa evo, iako smo... Hvala, Mašo. Reci nam samo, da li znaš otprilike koja je brzina vetra u tvom gradu? Čini mi se da je verovatno jak vetar. I da li se dešava da nekada ne duva vetar u Vršcu? Pa vrlo retko se to dešava. Ovo je grad gde vetar duva pa više od 200 dana u godini, ali je nekako... Hvala najlepše, Mašo. Nadamo se da će biti toplije tokom dana. Čuli se naše vredne devojke. Hladno je u ovom trenutku u našim krajevima, a kakav će dan biti pred nama? Slušamo Bilju Vraniš. A u Beogradu sutra počinje rekonstrukcija sva tri terazijska podzemna prolaza. Zamenit će se nadstrešnice i pokretne stepenice, očistiti grafiti, obnoviti pločnici, postaviti nova LED rasveta, postaviti kamere. Radovi će biti gotovi do kraja godine. Sutra na Sava promenadi počinje kineski festival Svetla 2022. koji je osmislila grupa umetnika iz provincije Sichuan. Manifestacija će trajati do 13. februara. Direktora zdravstvenih ustanova iz Rusije, kao i lekari iz Kazahstana, Bugarske, Slovačke. Dr. Petar Dragić je naš gost ovog jutra, a sa nama je i dr. Dmitri Aljehin sa klinike Čeljabinsk. Dobro jutro i dobro nam došli. Ti morali da borave u bolnici i koliko je posla oporavak? Pacijenti morali da borave u bolnici, ako ne zbog čeg drugog, onda zbog pripreme koja je trajala određeni period na polju venske estetike, a to je uvođenje jedne nove metode sa kojom mi možemo da uklonimo kapilare. Zbog toga su između osta... Вы знаете количество пациентов в России, наверное, пациентов в России, жены постарозрела добивают такие проблемы, которые тратят до глубокой старости. Одна из старых пациентов, с которой мы работали, имела 84 года, маштала е. Тоде операция у вашей земли и дали се користи ласер? Danas je, da kažemo, indikacija za operaciju, odnosno kontraindikacija za operaciju. Kad kažemo kontraindikacije, to mislimo na ko ne može da bude pacijent. Možemo vrlo selektivno da pristupimo intervenciji, za razliku od nekih drugih metoda kao što je korišćenje pene, odnosno intervencija, između ostalog jako dobra, što je jako precizna. I baš na osnovu toga tu postoji nekoliko inovacija koje smo mi uradili, kao što je laserska krosektomija, koja nam dozvoljava u stvari da mi priđemo samom problemu. Da pitam malo i naše kolegu šta on očekuje od ovog workshopa, šta misli o tome, kako će, šta ćemo učiti i tako. Vi znate, oči interesni vopros. To je veoma složeno pitanje. Našim lekarima, kako se vaša saradnja vama čini? Da li ste zadovoljni? Da je i naš gost rekao da rezultate. Dovodi do rezultata i to je jedna od jako bitnih stvari i od nekih stvari koju vi ne možete samo putem nekih reči da prenesete, već i baš su jako bitni ovakvi sastanci. Pričamo o konkretnom problemu i tu u stvari nešto što je jako bitno i nešto što je možda da kažemo i za još jedan stepen višlje u odnosu na glene i kapilari prekrivaju jako veliku površinu tela i dosta su i vidljivi. I zbog toga mnoge osobe, da kažemo, lepše pola, često koji imaju ovaj problem, imaju problem. Prevencija. Šta? Iskustvo oni su preneli našim novim kolegama koji su došli tu i mi smo davno hteli da se upoznamo. I ono što je isto tako jako bitno, što sam hteo da kažem, da ne zaboravimo,
je da je upravo u našem, nekoj našoj disciplini i stvarno je potrebno da budete jako dobar. Na svim savetima, hvala na gostovanju, želimo vam mnogo sreće u daljem radu. Dakle, da još jednom ponovimo za kraj, danas i sutra Beograd je domaćin internacionalne radionice namenjene vaskularnim hiruzima za lečenje vena i kapilara. Muziklu igraju Ivana Peters, Tijana Dapčević, Zorana Pavić, Maja Brukner i Jelena Đukić u alternaciji sa Svetlanom Sretenović. A naše gošće su glumica Svetlana Sretenović i pevačica Zorana Pavić. Devojke, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje te našli. Pa, čim vas ovako vidi, jesam li u pravu? Potpuno i ja ti se divim kako lepo i sveže izgledaš, a znam da si ovde od zore rane, tako da bravo za tebe. A Ceca i ja zajedno sa celom ekipom uživale smo radeći ovo, zato što je to jedna fantastična energija i naš dragi Rade Vukotić, koji je autor teksta i koji je i reditelj i koji u sve ovo onako zdušno veruje, Ceco. I evo, spremamo se za 5. februar, ponavljamo Kompakt dvoranu, mnogo se tome radujemo. Iđemo sa scene i sve te jugoslovenske hitove, pomenula si da u obilju ima pesama zaista, pa najbolje rečeno jugoslovenskih hitova, pesama koje smo svi volili, to raznih žanrova. Ima i narodnjaka, i zabavnjaka, i roka, i popa. Sve, sve. I to publika sa nama peva i na toj premijeri je bilo zaista za pamćenje. On je okupio prvobitnu ekipu, ja sam došla, ne počeli da rade, ja sam počela od ove jeseni sa njima da radim. Ali ono, da kažem, ovo vreme koje sam provela sa njima, videla sam da su zaista i ove naše pevačice pre svega i duhovito odrađeno. Zar načuli smo da si... Odlično je, Ceki. Mislim, meni ovo nije prvo iskustvo. Igrala sam i u komediji Ko vama, dede. Napravo ima jednu divnu energiju. Generalno, sve devojke imaju dobru energiju i to se... Nemamo ni jednog namćora. A u publici? Da li su češće žene ili muškarci? Možda za nijansu više ženska priča, ali imali smo srećem i muškaraca, pogotovo i kako to žene reaguju kad možda... Kako se zabavljaju. Se otvore i kako se zabavljaju i kakve su kad popiju. Tako da to je nešto što intrigira svakako muškarce. Tako da, evo, preporučujemo i njima da dođu da vidi. A upravo postoji taj moment kada Ceca ili Jelena ulaze, o toj interakciji priče, baš ulaze u publiku i interesantno, da vrlo lepo... Interakcija s obzirom na to da je iza nas period korone. Da si publika uželala. Bar po ovo, ja sam prvu igrala u Smederevu. Evo, imala sam stvarno i tu situaciju da me kontaktirala ove... Zaista, ja sam se stvarno iznenadila kako je publika lepo reagovala. Koja bi bila ta rečenica ili moto za kraj ovog razgovora, a da kažemo i poziv našim gledaocima da dođu i da pogledaju ovu fantastičnu predstavu? Pa pre svega da dođu da se... Svaki događaj u životu možemo da gledamo i sa neke smešnije strane, iz neke bolje perspektive kada sve prođe. Ja ću sad da kao malo filozofiram, šalim se, ali ću reći jednu rečenicu Pavla Vujsića i završavamo sa numerom pa nas vraćaju. Tako da, ako nam je nešto u ovom trenutku... Tu jesenas igrala mono, ne može da se uporedi ni sa čim. Devojke, hvala mnogo na ovom dramu, pa je to išlo nekako online i mislim, bili smo ograničeni. To je vrlo neobično. Vrlo tužno. Držimo vam pesnice da budete i večeras odlične, verujem da hoćete i vidimo se nekom drugom priliku. Petog, znači... Petog februara u Kompakt dvorani. Očekujemo vas. Odlično. Hvala još jedan put. Hvala i tebi. Idemo na reklamu.